Prodavac je saglasan da kupac može izvršiti pravo uknjiženja vlasništva bez prisustva i saglasnosti prodavca. To ti u redu, jel? Jel ti to u redu? Izvini, nešto sam se prehladio. Prehladio? Hoćeš čaj? Može. Evo ti još 3 soma. Ostatak imaš po dogovoru. Znači ti meni garantuješ da će stali članovi imati isti status? Jesi ti slušao šta sam ja diktirao? Sve tu piše. A ova sranja da mi izneseš odavde. Hoću da renoviram sve. To su uspomene. Ti stalo? Bolje da ih ti pokupiš nego da ih ja pobacam. Okej, daj mi 2-3 dana fore i to je to. 2-3 dana fore? Pa nisam ti ja neški. Baš napolje! U redu, ne bih te više zadržavao. Nemoj da ideš. Imaćemo sastanak. Dolazi Igor. Nisam ga videla. Lepo je što ste svi tu. Hteo sam da vas upoznam sa gospodinom Rundom, novim vlasnikom naše streljane. Šta da kažem? Drago mi je da sam među šampionima. Streljaštvo je do sada previše zavisilo od entuzijazma samih strelaca. Niste imali dovoljno podrške. Milo mi je da sam sada tu, da vam omogućim da lakše postižete još bolje rezultate. To će naravno zahtevati određenu komercijalizaciju streljane, pa vas molim da podržite nov raspored. Sve do 14 časova trenirate samo vi. Tek posle oni koji plaćaju. I da ne zaboravim najvažnije, ono čime vas mogu obradovati, to je da članarina ostaje ista.
Saša, Gordiću, stani! Hoće Runda da te vidi. Na nekom drugom životu. Tačno je da Igor prodao Streljanu i to je njegova stvar. Ali isto tako je tačno, tebi za mjesec dana počinje svetsko prvenstvo u Francuskoj i da imaš velike šanse da uzmeš medalju. A šta treba? Da puzim ispred tog vašeg Runde? Kao prvo, on nije moj Runda. Kao drugo, čovjek nije kriv što je Igor prodao Streljanu. A treće, mi moramo ovdje da treniramo. Pravo ste. Vidimo se sutra. Šta ti je ovo? Ti bi to nekim ratama? Ti me zvaniš majmunima? Ma imate lovu za par dana. Par dana za tebe, par mjeseci, mater ti jebem drogašku u pičku. Ti, dečko, izgleda nisi svestan u kom si kurcu. Uzmite ovu sliku. Sliku? Doću sliku, brate, više u muzej. To je poznati domaći slikar. Koliko vrijedi ovo sranje? 10.000 maraka, minimum. Koji će nam to kurac? Ovu sliku cijenim dva soma. Jebaću te kad ne dobijem tu lovu. Pa ne mogu ti dam tu sliku za dva soma. Pičko smrljiva, ovo ti nije pijaca, s nama nema pregovora. Ostalom, ako ciniš tog rođenog brata, onog tog šampiona, nemojte njega da dirate. Šta bre, nemojte njega da dirate, bre. Jebaću ti mater, bre, i tebi, tvom bratu. Okej, imate lovu sutra, nemojte Saleta da dirate, on nema veze s tim. Hello? Ovo je Limo. Kućiš se, Libo. Jel, koliko vredi ovo sranje? Ne vredi to ništa. A stipu to, brate. Vidimo se. Igore! Igore! Igore, otvori! Ne me čuješ, bre? Igore! Otvori! Dobro, bre, ko ti je kurac? Otvori, Igore! Šta je? Šta je? Nisam nikako mogao da dođem, izvini. E, ne pričam ti ja o tome. Običao si mi da nikad nećeš da je prodaš. Trebalo je samo da kažeš. Pa misliš da nisam morao da prodam Streljanu? Ostalo, šta te boli kurac, to je moja stvar, jel ti jasno? Jel jasno? Više para pucamo na održavanje nego što nam donosi. To je jedino što nam je ostalo od Ćaleta. Pa jel zbog toga treba da riknemo, bojice? Ja i ti, a? Gde ćeš? Attention. 20. 5. 4. 9. 10. 3. 2. 1. Start. 7. 6. 15. 14. 3. Da ipak odemo u bioskop. Sami. Ne mogu.
Nešto sa mnom nije u redu. Moraš da prekineš, prošlo je dva. Pa šta? Molim te, prekini. Takav je dogovor, bar za sad. Dobro, samo završim seriju. Bilo bi dobro da odemo do runde. Hoće da ti omogući bolje uslove. Ali ti moraš da pokažeš dobru volju. Čujem da ćeš biti veći šampion od brata. Bravo. Jebi ga, ja nisam imao sreće s tim sportovima. Probao sam boks, pa i rukomet, ono, kao grupni sport, znaš. Narod to voli. Davim, a? Nego, juče ti se nije dopao moj govor. Ma, brat mu nije rekao da je prodao Streljanu. Nije ti rekao? U stvari, Saša je... Alo, dečko ima usta. Ima jedan problem. Slušam. Sa terminima. Rekao sam ti. Šta? Saša je omladinski šampion Jugoslavije. To znam. Sad se sprema za svetsko juniorsko prvenstvo. Pa? Pa mora više da trenira. Naravno da mora više da trenira. 95% uspeha je trening. Rešit ćemo taj problem. Ne, ti ostani. Vidi. Drago mi je da jedan šampion trenira u moje Streljani. E, večeras otvaram novi lokal. Budi moj gost. Šta me ti zajebavaš? Što? Pa ako sam rekao do dva, to nije do 2:10. Ili za svaki sledeći sat spremi 10 maraka. Kako? Pa tako. Pa znam, ali rekao si da će Saši da omogućiš bolje uslove. Mislio sam, patike, trenerka, puška. Ali trening je do dva. I kraj. On zauzima samo jednu liniju. Nećeš ti da određuješ pravila. Moja Streljana, alo. Sanja! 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 Šta se dereš? Ajde, siđi. Evo, silazi. Ceo dan razmišljam o onome sinoć. Šta ti je što mi ništa ne govoriš? Stalno moram sve da čupam iz tebe. Jebi ga. E, pozvani smo na žurku. Večeras. Ladno si nas davao na otvaranje kladionice. Pitverun da je baš ljakse. Da. Seljak. Što si ti nadrkana, bre? Serip. Pa da odemo, bre, malo do runde, a? Gde da odemo, si ti normalan? Pa sala ima džave piće, čoveče. Neću. Ajde, molim te, na 15 minuta. Ti si mi večeras najdraži gost. A znaš zašto? Tu su ministri, policija, opozicija, pozicija. Ali samo si ti šampion. Ništa to ne vredi, pet para. Da, da. Verujem. E, ajde da idem. Čekaj, snajke. Popijemo još po piće. Daj ovde vodka, džus i još tri viske. Gledao sam te danas. Sjajan si. Mogao bi meni neke fore da pokažeš. Mene to zanima. Da, može. Ali to se plaća kao i vaš termin. Pa nemoj da se ljutiš, šampione. Nisam ja kriv što je tvoj burazer narkoman prodao Streljanu. Ja stvarno moram na svež vazduh. Čekaj. E, idem ja da vidim šta je sa Sanjom. Jebi ga. A ja sam hteo samo da pomognem. Platio pošteno. Šta ti je, bre? Šta praviš scene? Kakve scene?
Mora da ispoštuje čoveka. Ma kog bre čoveka? Hajde. Slušaj, šampione. Moram ovde. Nije za javnost. Drži. Pridruži. Šta je? Nemaš pištolj? Ne razumem si ovo. Ajde, ajde, ako ti se svidi tvoje. Vidiš, ti i ja imamo nešto zajedničko. Obojica smo asovi u svom poslu. Zato si i kapiram. Ti reče pre neki dan treba ti više treninga. Nema problema. Da je neko drugi to tražio, ja bih ga šutirao. Ovako, imam predlog za tebe. Mene Straljana ne zanima. Ja ću taj klub uskoro da šutnem. Pijeni trener, ova deca, cel dan, pif, pif. Pa nemam ja te živce. Ti dobiješ ključ, treniraš kad hoćeš, koliko hoćeš. Kad dođe li moji majmuni, malo im pokazuješ pucanje. Ja nemam vremena. Ako dođe neki specijalni gost, moraš da budeš tu. E da, ima jedan uslov. Ovaj tvoj brat. Nemoj da ga dovodiš. Imamo deal. Nemamo. Tako. Tako. Ti mene više ne voliš. Znaš da te volim. Pa ne znam. Evo te opet ćutiš. Uvijek kad je nešto važno ti ćutiš. Ja nisam ni očekivala da ćeš nešto da kažeš. Da ima fore do srijede veče. I da se ne kurči. To ti jasno? Veče. Igore? Igore? Do pizdu, mat. Jesi živ? Jesi živ? A mogo si da se spržiš, bre, budal? Ajde. Ajde, polako. Izvolite. A. Vidio neki nezbet. Kako mesto je. Šta im? Čekaju se.
Zdravo, Neški. Da? Ja sam Sašo, Igorov burazir. Aha, znam. Ovaj, Dortak i ja krenuli na piće, pa kad sam te video, rekao da ti se javim. A, to je super. Teo sam popričamo nešto. Kaži. U vezi sa Igorom. Da? Ja želim da mu pomognem koliko mogu, ali ne ide. Jer ti mu baš pomažeš. Da. Pa ne sviđa mi se kako mu pomažeš. A zašto? Pa valjda ti znaš zašto. Tvoj burazir je izabrao mnogo skup sport. Šta je bre on izabrao? Šta je izabrao? Šta se ti kurčiš, mali? Neka. Napržio si ga da idete u rat, onda navuko na dop, pa zapalio pun ko brod. Ovdje si mu maznuo ribu, čisto da ga drkaš, zato što je uvek bio bolji od tebe. Bolje bi ti bilo da je poginuo, a? Aj popite piće i palite. Usro sam se. Mislio sam da će odmah nas pobije. Ma u redu je. Šta je u redu? Ti kao ne znaš koliko je on zajeban, a? E, jedem ti, matu! Bilo je crveno, jebo. Brate, znam da je bilo crveno. Ne može da uđeš, gazda je s glasima. Imam trening. Gazda kaže ne može, onda ne može. Danas nema kurčenja. Jebi se, bre. Ali, biži tamo, sahranit ću te. Alo, alo! Vi ste u Hollywoodu? Pusti malo. U čemu je problem? Došao sam da treniram. Pa? Sad su termini za sportiste. Pa je li ti rekao čovjek da danas nema treninga? Vidiš da se opuštam sa prijateljima. Ja sam gazda, sine. Ja govorim kad je trening. Nije ti ovišenog tvog brata, narkomana. Brata mi ne diraj. Sad si već bezobrazan. Ja sam hteo da pomognem. Tako se ne postaje šampion. A ti znaš kako se postaje šampion. Da se nisi pojavio danas, nabio bi ti ovo sranje u dupe. Čuo? Brzo ćemo mi. Ira, ćutiš. Dva dana odlažem krečenje zbog narkomana. Bio bi brži da si mi dao onih dva soma što mi dođeš. Tako, jel? Evo, ovako je mnogo brže. Srti, srti! On mati! On mati! Čko tebela, bre! Kvani to! Kura! Beži tamo!
debela! Mami, ti jebem narkomansku pičku, ja! Jel imaš sad neki komentar? Si bre, lud! Ubićeš čoveka, bre! Pusti me! Smiri se! Jebaću ti, mater! Gde ćeš? Pusti me, bre! Gde si pošao ti, a? Pusti me, bre, mamu ću ti jebem! Si tamo, bre! Jeba ću ti, bre, kevu, čitku, bre! Izaš, bre! Jebem me ti, mater, bre! Izađi napolje. Izađi! Izađi! Se trese. Zikra, a? Hoće te pošaljem u padinjak pa da se tamo treseš, a? Sinoć je izvršeno ubistvo. Snajper? Baš onako, elegantno. Ja, nažalost, ne znam ni ko je ubijen, da nije neko koga poznaje možda. I ti misliš da smo mi jaje? Da možda me zajebavaš? Ubio si Rondu, priznaj. Dobro, nisi ti jedini osumnjičen. Njega gledaj! Imao si motiv, jebi ga. Puno njih imaju mnogo jače motive od mene. Nemoj da me zajebavaš! Ubio si Rondu. Ubio si Rondu, čovječe, priznaj. Priznaj! Je tako? Nije tako. Doći. Smiri se. Nije tako, bre, ljudi, nisam ga ubio, šta vam je? Dobro, provjerit ću. Ajde, idi. Jel čuješ što ti čovjek kaže? Čujem. Taj koji je sinoć ubio Rundu, može da zvekne bilo koga u ovoj zemlji. Sko zna koje daljine. Pravo u desetku. Svi strelci mogu to da urade. A, znači, nije samo Igor sumnjiv, nego svi sportski strelci, ja? Hoću da razgovaram sa svima. Ako i sutra dođeš, hoće i moja komšinica Ruža da bude sumnjiv. Nemoj. Ja mislim da su Rondu ubili ovi njegovi mafijaši.
Ovdje su sve klinci. I nema tu više nekih strelaca. Od kad je Igor prestao se takmiči, ti si bio dobar. A nemam ni ja više strpljenja. To je. A mali Gordić? A on? On je dobar, on je potencijal, odlično. Aj, zove ga da porazgovaram. Njega? Što? Pa da porazgovaram. Tu je neki Igorov drug, Pandur. Hoće popričati s tobom. Onako. Mali Gordić. Ja tebe znam još kad si bio klinja. Znaš šta se dogodilo? A, verovatno znaš i da smo pričali sa Igorom. Znam. On je za sad jedini osumnjičen. Ima klimava libi. Znaš, tog tipa koji tvrdi da je bio s njim, znamo od ranije. Narkomanska posla. Igor sigurno nije ubio. Da, ja se nadam. A gde si ti bio sinoć između 12 i 1? Kod kuće. Ranije sam legao. A šta ako lažeš? Ja nikad ne lažem. Dobro. Ajde, vrati se na trening. Puni frižider. Bio sam u nabavci. Odakle ti lova? Odakle ti lova? Imaš u Kaliforniji dve vrste pomoranđi. Jedna je Valencija i ona je gotivna za džus. A druga je, kad sam zaboravio kako se zove, uglavnom ona je mnogo bolja za has. Šta si sad probao? Nisam, bre, ništa pravo da daj, opusti se. Treniraš? Treniram. Kako ide? Preko sutra imam kvalifikacije za svetsko. Super, samo treniraj. Sale, probudi me, molim te, sutra u 12. Ali obavezno. Ej, slušaj, imam sad samo soma da ti dam, izvini, molim te, zajebao me čovek, ali sutra dobijaš garant ostatak, plus mi je Rundin Burazer rekao da će... A daj, bre, matori, opusti se, pa ne vredi naše prijateljstvo, da samo soma marak. Koje prijateljstvo? Sutra nam je godišnica, Jeleni i meni. Hoću da kupim nešto izuzetno. Šta misliš? Šta bi ona više volila? Rubine, briljante, mada smaragdi su prava stvar. Ajde, pomozi mi, ti znaš što ona najviše voli. Ne duhovito. Ajde, uvodim te na jedno mesto. Vidiš onaj prozor tamo? Koji prozor? A onaj gde je živjela Marija. Marija? Marija je bila okej. Okay. Malo povučena, ali okej. Mnogo sam radio na njoj, onda si ti sve u Kenju. Kresno si, ona misle da ti hoćeš ozbiljnu vezu. Ako sam je kresno, htjela je da se kreši. Nije, htjela je da je voliš. Nesporazum. Ona je meni značila sve. Ali ja nisam htio samo da je kresno. Ne, nego si htio da je ženiš. Opasna si ti. Opasan, praviš se stalno kao ti si hladan kao špricer. A da si stvarno hladan kao špricer, ti bi sad bio na mom mjestu, a ja na tvom. Svi su mislili da sam ja outsider, a da si ti faca. Dobro, ja nisam neka faca, ali sam zato svoj. Ja sam svoj. Jesi kurac. Nego, materi,
Ti si pušio drinu bez filtera. A ja sam mišljio da ti kupujem. Dobra pljuga. Ja sad pušim Davidov. Trafika ti je tamo s desne strane iza ugla. Ako si zaboravio. Ajde, idi kupi. Hoću kurac. Razmisli malo. Ako odeš, oprostit ću ti soma. I možda zadržiš kusuću. Rekao sam ti da možda zadržiš kusuš. Opusti se. I polako. Jel spavaš ti noću? Sutra su kvalifikacije. Kada imaš 2 godine. Već 2 sata. Gde ćeš sad? Kasnim na posao. Hteo sam da te nazovem, ali... Hoću da pričamo. Ti imaš problem. I ja imam problem i stojim ovde ceo dan. Što nisi ušla unutra? Pa može, kad naučim da prolazim kroz zidove. Slušaj, Saša. Ti i ja se poznajemo. Imam prava da znam šta se dešava. Šta ti misliš da ja ne znam da si ti u frci? To se vidi, čoveče, kapiraš? Vidi se. Šta, mene smatraš nedostojnim svojih problema? Znači mi ja nešto uopšte tebi u životu? Pa kaži nešto, jebote! Javit ću ti se. Za 9. hitac, puni. Pet, četiri, tri, dva, jedan, start. Za 10. hitac, puni. 5, 4, 3, 2, 1, start. Pokaži.
Mesto 1, 10, 2. Mesto 2, 10, 0. Mesto 3, 9, 1. Mesto 4, 10, 7. Mesto 5, 10, 0. Mesto 6, 9, 8. Mesto 7, 10, 3. Mesto 8, 10, 1. Pobednik strelaca mesta 4, Marinko Marko, sa rezultatom 690,7. Koji si? Treći. Nikad gore nisam gađao. Jel? Jesam prošao. Vidjet ćemo. Je li Igor tu? Nije. Tu sam. Mali poklon. Uđi. Sale, idi u sobu, treba pričati nešto s Neškitom. Ovde vreme kao da je stalo. Sve isto kao kad smo bili deca. Da. Izvini, juče sam malo preterao. Ajde, nesi led. Lepo je sedeti sa starim prijateljem. Čovjek danas ne može nikom da veruje. Da. Ti si nešto neraspoložen? Ne, više sam iznenađen tvojom nenajavljenom posetom. Što? Uželao sam se starog društva. Pa nisu nam nešto susreti u zadnje vreme bili preterano radosni. Ti meni duguješ pare, to svi znaju. Kako onda mogu da budem nežan prema tebi? Zato sam i došao da razgovaram oči u oči. Odlično. Da smo razgovarali, razgovarali smo. Popi piće i da se rastajemo. Kriziraš, a? U stvari, predomislio sam. Sajde, molim te, pali odmah, da ne moram te gledam više. Kurčiš. Otkad znam za tebe, samo se kurčiš. Zajmiš pare, zajmiš ključe od gajbe, nemaš gde da jebeš, mali ti burazer. Kukaš da sam ti mazna Jelenu. Ti si meni mazna 23, ba one tebi ništa nisu značile, ja Jelenu volim. Koga ti voliš? Patetičan si. Pogledaj se na šta ličiš, balava mrcina, samo ti je hors u glavi. Moram da telefoniram. Ne moraš. Evo ti. Imam sad pare. Ne treba pare. Hvala ti. Čekaj, čekaj, pa gde ćeš te? Gde je tvoja šampionska izdržljivost? Slušaj, treba mi neko od poverenja za dilovanje, ti znaš dosta ljudi. Ja da te dilujem dop? Pa da. Što si ti bolji od nas, a? Što si ti stalno praviš, ti si nešto? Pogledaj se na šta ličiš. Imaš sutra kintu, majke mi. Nemaš ti te pare. Nabavit ću. Nemaš pare. Nabavit ću. Gde ćeš ti da nađeš pare, a? Ti da prodaš celu svoju prošlost zajedno s ovim sranjem iz Geteborga, nećeš moći da zakrpiš bulju. Nauku si se brže od bilo koga koga sam poznavao. Uostalom, ti sve radiš najbolje, tako? Izlazi napolje. Šta je, mali, digo ti se, a? Izađi napolje, bre! Si, bre, luđi od burazera. Otri. Javi se. Evo! O, ti si, znaš ti kad treba. Uđi, spremam makarone sa slaninom. Igor, nešto nije dobro. Ako možete da popričate s njim. Mogu, mogu. Dođite večeras, ima neka utakmica. Recite da vam je televizor pokvaren. Pa jeste pokvaren. Sigurno nisi gladan. Nisam, nisam. Žurim. Dolazi divlja patka kao kod molera. Dobar dan, dobar dan. Znate li gde treba devojačka suza, španski zid, to? Evo da se prošete. Kao ovaj jedan patka govori, patka govori, kao ovaj patka govori.
Jao, olimpijada, jebote. Trebao sam 76. da idem u Montreal na olimpijadu. Poslali Makedonci. To onda moralo po onom republičkom ključu, razumeš, nisu mogla da idu dvojica iz Srbije. Da, da, da. Sudija mu izbušio desetku na meti. Uzmemo pušku, pa razbijem glavu i Makedoncu i sudi. I koga je zajebem? Sebe, Rašo, sebe. I onda su te, Rašo, doživotno diskvalifikovali. Pričao si mi to 1000 puta, bre. Izvini, izvini. Ništa. A jeli, što si ti došao večeras uopšte, a? Ti stvarno rikno televizor. Igore, Saša me molio da dođem, da popričam s tobom. Kaže da nešto nisi dobro. Svašta. Ali nemoj da mu kažeš ko Boga te moli. Volite, bre, volite. Jel nećeš da mu kažeš? Jel u redu? U redu. Vidi, materi, ja bi morao polako da se spremam. Nemoj se ljutiš, molim te. Izvini. Ma jo. Imam čuk s jednom ribom u gradu. Jel idemo? Idemo. Ajde da palim. Uzbrede, sad da palim. E, ja moram da palim. Ti je sale. Nije mi dobro, bre. E, sale, bre. Sad si mi izvukao, a? Nisi mi fon uzeo, jebote. Si ti dobro, sale, a?
Kunc. Jebote, muvam onu malu celo večer. Ko te jebe, mogo si da ostaneš? Koji ti kura, šta si najdrka? Kako si me zajebo, ne mogu da verujem. Jesmo mi najbolji ortaci? Najbolji smo ortaci. Jedino ovo večeras, brate. E. Prištikuje ovo Gajbi na nekoliko dana. Šta je to? Ma znaš kakav je Igor, bojim se da ne proda. Dobro. E, i ako te neko nešto bude pitao, celo večer sam bio s tobom. Znaš. Kapiram, zbog Sanja, a? Šta? Sad? Koga sam sad ubio? Ili daj pušku ili ćemo izvršiti pretres. Koju pušku? Ajde, pretresi. Nemoj da me zajebavaš! Gde je puška? Prodao sam je. Kome si prodao? Prijatelju. Kom prijatelju? Kako se zove? Neške. Neške. Daj ruku. Ti, dođi vam. Sad idem. E, sad si je zasran. Vodi ga. Gde si ti sinoć bio? Bio sam s ortakom na žurci. Sigurno? Sigurno. A da, da. Ti nikad ne važeš. Ništa nismo našli. Ajde, obuci se, ideš s nama. Šefe, nema ništa. Ti kažeš da ste došli tamo oko 11:30. I? Ostali ste do? Otišli smo negde oko 3:30. I šta kažeš, sve vreme ste zajedno bili na žurci? Pa mislim... Nemoj da misliš! Nemoj da misliš! Nismo bili sve vreme zajedno. A gde je bio Saša? Tu na žurci. Kako malo pre si rekao da niste bili zajedno? Kad vidiš da laže? Pa mislim... Nemoj da misliš. Pa ja sam pričao sa nekom devojkom, a Saša se motao tu po stanu. Nemoj da lažeš. Što bi lagao? Ma nemoj da lažeš! Ali imaš nekog da potvrdi tu tvoju priču? Svi koji su bili na žurci. Baš svi. A mislim, svi koji znaju Saleta. Slušaj. Ako si lagao, najebo si. Jel' jasno? Najebo si! Pa idi u mis. Možeš da ideš. Tvoj drug je potvrdio ono što si nam rekao. Sedi. Sad idi. Sedi, sedi. Nešto me zeza stomak od jutros. Malo pre faksom stigla dozvola o tvom odlasku u Francusku. Sve troškove snosi naš savez. Treba da im pošaljemo pasoš zbog vize. Nego... Ima još jedna vest. Ne tako lepa kao ova prva. Danas se pojavio neki novi gazda. Fin čovjek. Dozvolit će da streljana radi do tvog odlaska u Francusku, a onda zatvaramo dućan. Sklanja svu ovu našu skalameriju i postavlja poker aparate i bilijard stolove. Kaže, ne isplati mu se da drži streljanu. Lova je u aparat.
batina. Pa gde ćemo mi? Pa ti ćeš u neki drugi klub. Svi te traže. Za mene se ne sekiraj. Ima i treće. Za Igora. On i ja smo gledali utakmicu. Ja sam otišao negde oko ponoći, to nisam mogao da im prećutim. A koliko znam, on je onda otišao kod neke devojke. Ona je to potvrdila. Igor nije ubica. Pa znam, zato su ga i pustili. Javio se pre 15 minuta, hoće da se ispava. Ajde, briši na trening. Ćao. Ćao. Izvini samo trenutak. Sutra mi je rođendan. Znam da ti je rođendan. Što se nisi javio? A Igor je bio u zatvoru. Hoće da se vidim? Sad moram da se vratim nazad. Javit ću ti se. Očajni su ovi zidovi. Čist beton. Šta je bilo u Muri? Ništa, došla je ova riba i rekla da sam bio s njom. Sve u redu. Ja ću. Šta je bilo? Šta sad hoćeš? Nisam sačekivao. Šta hoćeš, bre? Imam pić kuhinu, stavi kafu. Ma sedi, bre, tu. Šta ti misli, ako je Neške mrtav, da se oslobodio svojih dugova, jel? Vratio sam sve dugo. Lažeš, pičko, koliko se ja sećam, samo deo si vratio. Zakrpio si bulju. Dogovorio se s Nešketom. Kakav Neške, bre, jebao te Neške usta? To je dogovor s Nešketom i umro zajedno sa njim. Mi smo preuzeli posao, sa nama duguješ. Je ti jasno? Ne diraj me dalju. Pa nemoj da čujem živoga. Ja znam da ova gožđura realno ima neku vrijednost. Ali ja mislim to da cinim. Daj, bre, Banović, uzobi mi to čisto da me poniziš. Ne veli ti tato! Tebe, ti znao koliko mene je bolio kurac za tebe i tvoj život. Jedan drogaš manje više. U redu, redu, vidim da smo vas uznemirili. Sljedeći put biće i poslednji put. Tačno za nedelju dana. Ili pare, ili odosta budica kod Neškita. Zapamti to. Nemoj slučajno da prodaš medalje. Naravno da neću. Tako si obećao i za Streljanu. Šta te bre bole kurac, ovo je moja medalja, imam pravo s njom da radim šta god hoću. Nemoj ti da me držiš predavanjem i soliš pamet bre. Ne mogu više da... Šta? Ne mogu više da gledam. Šta? Da gledam kako nam iznose stvari iz kuće i da se foliram da ne znam da se fiksaš. Da gledam kako nas maltretiraju bre. E, bio si neko. Sad si kurac. Teško mi da te gledam tako. Hoćemo Balf? Čun. Da se dune. Od kada ti variš? Izgleda ću ići na prvenstvo. Javili ovi saveze. Čestitke. Znaš, ono jutro posle Murije, kad sam došao kući, otvorio sam ranac. I tamo sam lagao, u Muri. To sam tek kasnije skapirao. Znam. Navuko si me ko majmun. Jasno mi je sve. Šta ti je jasno?
Ja sam totalno u kurcu. Jebi ga, frka mi je, držim ono na gajbi. Možda sam malo ono kao pička, jebi ga. Daćeš mi ranac. Još mirnije. Kao da oko tebe ne postoji ništa, nema nikog. Ne čuješ ništa, nema zvuka. E onda si skoncentrisan. Čale na liniji bio ko led. Igor imao talent, Bogom dan. A ti si pokupio najbolji od oca i od brata. Srećen ti rođendan. Nisi zaboravio? Pa naravno da nisam. E, ja sam popio. Ja sam. E, ste čuli Čobi što je sinoć ispričao vic kod Minimax? Mnogo jadno, brate. Evo, ćemo pijemo još nešto? Hoćemo. Ko će po pivo? Cvik. Cviko? Što ja je? Cviko, ajde idi po pivo. Ajde idi po pivo, molim te, rođendan mi je danas. Ajde, idem, brate, ali ću onda kupi mi smoki. Kupi. O, kako sam se napila. Ja sam se razbio. Provali. Ja. Ej. Nedostala si. I? I mnogo si mi nedostala. Diši! Probudi se! Probudi se, bre, jebem ti mater! Ej, idem po soj vodu. Igore! E, gdje je so? Igore! Gdje je so? Igore! Probudi se! Igore! Igore! Probudi se! Probudi se, jebem ti mater! Igore! Probudi se, bre, pička ti materin! Šta sad? Šta će s tim? Tegni mu ruku. Igore! E, požuri. Požuri, bre! Ne mogu, bre! Kako? U staru. Kako? U staru, bre! Polako. Polako? Igore. Ne znam da se vidim. Ne se vidim. Si dobro? Si dobro? A dobro sam, bre, ljudi, bre. Koja mi je kurac, bre, sve. Šta si... Dobro sam, bre.
Gde medalje? Rodo si medalju, debilu! Miri se, bre, jebeš medalju. Važno je da je živ. Jeba ću i mater. Saša, otvori. Otvori, Sale, molim te. Otvori, Saša! Gde ćeš? Brzo se vraća. Gde ćeš, bre, pijan si? Gde ćeš, Saša? Saša, gde si krenuo? Idi kući. Neću da idem kući. Idi kući! Neću da idem kući! Otvori, Saša, otvori mi! Otvori, Saša! Ne možeš da voziš takav pijan si, otvori! Otvori! Ajde se vratimo gore, molim te. Idi kući. Neću. Moraš da ideš kući. Idem sa tobom. Izađi napolje. Neću, bre! E, Igor je dobro. Gde ćeš sad ti? Izađite napolje, bre! Nećemo da izađemo napolje, idemo s tobom. Šta se deraš, bre? Idem s tobom. Ne može. Sam mi reci gde ideš. Neću dugo. Gde otiš? Koji mu je kurac, totalno je poludeo. I da si neki ortak otišao bi s njima, ne? Navariš se i boli te dupe. E, da mu se nešto nije desilo, a? Koji ti je kurac, od kada ti ćutiš? Još ga nema, a? Što nije u redu? Ja napolju ladnu pičku materinu. Jebaću ti mater! Jesi čuo? Šta? Niko puca.
Jebaću ti mater! Stani, Sale! Stani, Sale! Ujebote! Da vidim! Drži ovdje! Nije strašno, ej! Moram urgent! Zaveži, bre! Biće okej. Okay. Biće u redu, ej! Zasrili smo. Da palim ja gajbi, a? Ispadaj! Kako to misliš? Ispadaj, pali gajbi! Pali sad! Idem, a? Tako je najbolje. Aj, čao! Ne možeš? A? Ne možeš da izdržiš? Sredit ćemo. Šta je bilo? A? Da zovem hitnu pomoć. Nemojte. Lekar dolazi za 10 minuta. Moj drugar. Gde je snajper? Čuješ šta te pitam, odgovori mi, ubit će te više to tvoje ćutanje.
Ko ti je dozvolio da uzimaš pravdu u svoje ruke? Da li si ti normalan? Ko ti je rekao da radiš takve stvari, bre? Odakle ti ideja, budalo jedna? Neko mora. Kako, bre, misliš da neko mora? Ako stvarno neko mora, onda to nisi ti! Ja sam govorio da neko mora kad sam išao u rat. Ja sam, brate, platio za obojicu. Da, platio si, pa si postao narkoman i pička. E, sjebo si sebe i sve oko sebe. Pa ti nemaš prava da mi sereš. Nemoj više nikad tako sa mnom da razgovaraš. E, hoću! Hoću! Dozvolio si da te ponize. Uzeli su nam medalju, koji će im kurac naša medalja? No, dobre, nije naša medalja, nisam pravo tvoju medalju. To je moja medalja! Nije! Priznajem, pička sam. Narkomančina sam, jeste, pravo si. Pička sam što nisam mogao da zaboravim lica ljudi koji nisu imala pojma da ću za sekund da im prospe mozak. I tako, svaki put ti je sve lakše da povučeš barač. Počeš to da radiš mehanički, navikneš se. Trudiš se da ne gledaš u lice i u facu. Gledaš u noge, u stomak, u uši. A na kraju vidiš lice i oči. I misliš vremena ćeš da zaboraviš, ali ne možeš da zaboraviš. Kad sam se vratio kući, jedan dan sam otišao u streljanu, obukao delo uz svoju vazdušaru, stao u stav, nanišanio. Umesto mete ugledao sam faca svih njih. Smenjivali su se nevjerojatno brzo, kao na nekoj traci. I tad sam skapirao da ne mogu više se bavim sportom. Puška za mene znači samo smrt. Pička sam, priznajem. Gde ti snajper? Podrum. Prijavi građana. Zna li se vlasnika? Zna se, vlasnik je Gordić Igor, Jurija Gagarina 120. Jeste našli neko oružje? Ne, nismo. Imamo otiske i krv. 1-0 za mene. Traži interventni. Zdravo, momci. Moraš da se ponašaš kao da je sve normalno. Idi prvo doručkuj, posle idi na trening, muvaj se ceo dan po gradu, kao da se ništa nije desilo. Okej? Okay? U redu. Hajde, krenem. Sad. Sad. Hajde, bre, nećemo se ljubimo. Vidimo se popodne.
Čisto! Otvoreno je. Meta! Baci oružje! Spusti snajper na pod, odmah, čuješ? Ukoliko je Murija ustala ovako rano, samo zbog mene. Ne zajebavaj se, Igore, spusti pušku. Ne zajebavam se. Spusti pušku, možda nisi ti kriv. Nemoj da praviš još veća sranja. Stani, Igore, jebem ti mater, stani! Brat je bio odličan tip, dok nije počeo. Bez obzira ti treba da si ponosan na njega. Slušaj, Saša, ti si pametan momak. Bićeš veliki šampion. Možda veći nego što ti je brat bio. On bi to sigurno i želeo. Znam. Mogu sada idem? Sačekaj. Ako nastaviš, ja onda ne znam zašto se Igor ubio. Mnogo duguješ, brato. Za onu dvojicu ne brini. Neće te dirati. Se pozlatio. U ova teška vremena kada naš narod trpi nepravdu i optužbe bez razloga, kada nam prete i teraju nas u zlo, video je ceo svet kako se bori za Jugoslaviju. Sada sva srca kucaju zlatnom bojom sigurne ruke našeg strelca koji je pokazao da je duh nesalomiv i nepobediv. U svakoj kući, u svakoj porodici, sa ponosom se sada peva Ej Sloveni! Hvala Igoru, hvala treneru Jovanoviću, čestitamo zemlji koja je rodila šampiona.
Video sam Sanju. Ide u London. Kad se vraća? Nikad. Kad ti pališ? Sutra. Brate, bez medalje mi se ne vraća, to znaš. Hoćemo balf? Kad reči prestaju. Sve što mi treba, kad reči prestaju.